Užasno sam sklona, stvarno sam sklona. Ja za 5 dana mogu da budem debela i za 5 dana mršava. Znači 5 dana ukoliko se odlučim na onaj moj fazon, a to je želim da gledam filmove i da naručujem hranu. Deca su mi sređena, čuva ih baba. Znači to je strašno što ja radim. Ono kao zombi. Znači natempirana sam i to se dešava u polusvesnom stanju. Ali stvarno, sinoć sam odvalila Milku i to onu. Mama i tata su mi bili sinoć i doneli su nam, mislim, one Milke od kilogram. Pojela sam pola, ali pola, to je znači, ja ne znam koliko je to. To je strašno.